To nije za tebe. Šta ti misliš? Ko si ti? Ti misliš da ćeš u tome uspeti? Ti misliš da možeš da radiš to? Hobi? Ma hajde, molim te, pa ko je živi od hobija? Šta si ti umislio? Ma ko si ti? O čemu ti razmišljaš? Kad ćeš već da se unormališ? Jel ti imaš nešto trezveno u glavi o čemu misliš? Jel planiraš nešto da radiš? Jel ti znaš da si završio fakultet? Ili jel ti znaš da nisi završio fakultet? I tako dalje, i tako dalje. Dobijate li u svom životu neke ovako interesantne sugestije? Ovo nije ništa drugo do nečija sugestija. Zamislite, nečija sugestija o vašem životu, o onome što biste vi trebali ili onome što ne biste trebali da uradite. Pojavi se neko ko će vama pričati šta vi treba da radite. Fascinantno. Fascinantno jeste kada shvatite da će uvek biti onih ljudi koji će vam govoriti: nije to za tebe, nije to za tebe. Stavila sam naslov i ovako sam i krenula. Da to prosto nije za tebe, zato što sam i ja to u svom životu čula, pa ne znam, ja da sam brojala, ja ne znam da li bi taj broj uopšte postojao. Možda zbog toga ja u stvari nisam i odustala, kada pogledam to sada na taj način. Ima ona divna rečenica koju sam stavila sigurno na društvenim mrežama, čak i u svojoj prvoj ili u drugoj knjizi koju sada pišem, drugu završavam, da jednom su i meni govorili i da odustanem i ne može ovako i to ne može i to nije za tebe, a moja rečenica glasi: samo im nisam poverovala. Tako je. Sledite svoju unutrašnju istinu. Ono što bukti gori u vama je vaša istina. Čućete ovakve sugestije u toku svog života milion puta. Milion puta. I kad nešto napravite ili ne napravite, to nema veze s tim. Neko će doći i reći: to nije za tebe. Možda ćete u toku studiranja ili u toku sada radite nešto pa želite dodatno nešto raditi, neko će vam reći: vidi, to nije za tebe. Znaš, to nije za tebe. Mislim, pusti to, razumeš. Imam ja prijatelje, probali su oni, znaš, nije njima uspelo. Tako neke budalaštine. Vi kažete, hoćete da pišete, možda da se bavite, da podučavate druge da na neki način da pišu nešto kreativno. I krenete to da radite. I krenete da ljudima pričate o tome. Dakle, neko ko želi to da čuje. I ljudi stanu i vama kažu: molim? Ti da živiš od toga što ćeš podučavati nekoga da piše ili ko zna šta, a ta osoba ne zna da vi možda samo krenete da podučavate druge da pišu. Uzela sam bilo koji primer, uzmite. Vi ne znate da iz toga može se izradi nešto što možda vi samo sanjate. To nije za tebe. Kada vam neko kaže: to nema veze sa vašim životom. Osim u jednom slučaju, ako vi dozvolite da to ima veze sa vašim životom. Zašto biste to sebi dopuštali? Zašto biste živjeli život u stegama, u naporu, u razmišljanju o tuđim mišljenjima, o tome što vam je neko rekao: to nije za tebe. To mogu biti vaši roditelji i mislite: teško mi je što su oni meni rekli da to nije za mene. Pazi, roditelji, neko najbliži vama. Meni su to rekli. Moji roditelji. Jel teško? Teško je. Jel vredno to što je teško? Vredno je. Jer ja nisam posustala. U životu, kad god pomislite da vam je nešto teško, teško je inače samo naša percepcija, naravno da bismo volili da nam roditelji pruže podršku, ono, pišem knjigu, ili otvaram ovo, ili pored ovoga ću raditi još nešto što je moja strast. I vi im to kažete, oni kažu: ma, pa to nije za tebe, čoveče. I naravno ti bude teško jer si očekivao podršku od tvojih najbližih i ne dobiješ je. Pitaj se u tom trenutku: da li mi je vredno ovo zbog čega mi je sada teško? I ovo će vas prosvetliti. Ovo će vas prosvetliti. To je najviši stepen energije. Kada ste tu, nema šta. Tada niko ne mora da veruje u vas.
Vi ćete napraviti to. Vi ćete gajiti to cveće, makar na terasi, ako želite biti nekog gaji cveće i ko zna, jednog dana možda imate svoju cvećaru. Vama su rekli, ma de ćeš ti to da otvoriš, ma kad ćeš ti to i šta da... Vi ste gajili to cveće na terasi. Našli ste način. Već danas pronađite način da krenete već danas da radite ono što jednom želite da budete u životu. Već danas to budite. Ponašajte se, što ja volim reći, tako kao da već jeste. Znači, ja sam, ne znam, ja gajim cveće ili ja sam neko ko ima, da pomaže ljudima koji imaju tu strast da jednog dana to rade, ja sam taj neko. Kako ću ja biti taj neko? Već danas se tako ponašam i tim koracima idem do toga. Tako se to radi. Na tom vašem putu pojavit će se toliko ljudi koji će vam reći to nije za tebe. I još jedna stvar. Zamislite, ja sada pričam sa vama i ja kažem, vidi, to nije za tebe. Ja u ovom slučaju da sam ja, vi, ja bi vas onako belo pogledala i rekla, pa šta ti znaš koja je moja istina? Otkud ti možeš da znaš koja je moja istina? Pa ni vaši roditelji ne mogu znati koje su vaše istine. Jer vaša istina je duboko u vama. Unutar vas, vi je onako polako otkrivete i polako, polako ona izlazi iz vas. Ako vas mišljenja drugih ljudi o tome sputavaju, nikada je nećete otkriti. Jer ko će šta reći, šta će drugi misliti, pa nije to za mene. Da, oni su u pravu, to zaista nije za mene. Ako vama nešto gori i vi to ugasite, onda nastavite živjeti tako ako želite takav život. Uvek ćete naći način, vreme za ono što volite. Ako ga ne nađete, onda to ne volite. Bilo da radite, bilo da budete, bilo da postanete šta god da želite u vašem životu, bilo to neko putovanje na koje želite da idete, knjigu da napišete, posao koji biste radili ili dodatni posao, ma šta god daje u pitanju. Ako to ne volite, naravno i da nećete da radite, onda će sva mišljenja drugih ljudi o tome biti, postati na neki način i vaša mišljenja i ugušit ćete to nešto što je gorelo u vama, vi ćete ugušiti. Zašto biste to radili? Ako neko kaže, to nije za tebe, možda on misli, to nije za njega. On to ne bi mogao da napravi. On nema vremena. On, ne znam nija šta. On gleda i svoje percepcije. A vi ste u svojoj. Osvestite da ste vi u svojoj. Oni su, što ja kažem, u njihovim glavama, a vi ste u svojoj. Pa onda razmišljajte i delajte na taj način. I tada ćete i naći vremena i raditi to i nalaziti i male korake i male načine koji će vas jednog dana dovesti do toga samo zato što jednom niste poverovali u nečije sulude percepcije, mišljenja na neke tema što čak u najvećem slučaju ti ljudi koji vam to govore nemaju pojma o tome. Ne znaju ni da tako nešto možda može da se radi. Jednostavno, ljudi kada pričaju nešto, oni... Kada vam tako nešto kažu, uglavnom je plod neznanje. Zamislite, vaša duboka istina, ono što gori u vama, vi to znate, osjećate i to biste radili. To je znanje. A neko dođe i vam kaže da vi to ne možete, ne bi vam to uspelo, to nije za tebe. To je neznanje. Otkud ti znaš da ja u tome ne mogu uspeti? Šta je uopšte uspeh? Hajde, definiši mi ti taj uspeh. Možda je tebi uspeh da ceo dan radiš negdje u nekoj kancelariji, posao koji ne voliš. A možda bi radio u nekoj drugoj kancelariji posao koji voliš. Samo ti u to ne veruješ. Niti radiš na tome, zato to i nemaš u svojoj stvarnosti, jer se nikad nisi usudio. I možda vam baš oni koji vam pričaju to nije za tebe, jednom su njima pričali da to nije za njih. Ima i toga. I evo, neka vam je ovaj video posluži. Ja verujem da hoće podijeliti i drugim ljudima ovaj kanal i mi se vidimo u nekom narednom videu.